ili je bilo pre nego što izašao bod? Ako je stao, pa onda vreme. Stao je, pa je onda vreme. Ako je stao, pa onda bod. Da, ja sam to vidio. Ja sam spremio da sviram kad je stao, a tek posle je bila akcija. Onda je bod, ali ovako je 2. Jeste dali 4 boda ili 2? 4. Ja sam dao samo 2. Išao sam na 4. Čekajte, vidimo da li je bila noga, vraća se vreme, vraća se sve ako je bila noga. Ja mislim da nije ono. Nema noge, kakva. Ajde. Thank you.